Duco, znaš šta ćemo danas da pravimo? Slušam. Dunavske valove. To zvuči dobro. Jesi jela ti to nekad? Ja ne. ja Ali priča jesam. se po gradu da su odlični. Jesu. Mnogo je ukusan kolač, a sad je sezona višanja. Iako mi imamo smrznute, mi smo ovo lenje domaćice, šalim se. Nismo nabavile domaće i idemo ovako kraćim putem pa smo uzeli smrznute. Evo ovako, za dunavske valove vam je za koru potrebno 6 jaja, 250 g šećera, 320 g brašna, 2 kašike kakaoa, 1 kašika mleka, 1 vanilin šećer, 1 prašak za pecivo i to je to. Rekli smo da posle odozgo idu višnje. To su sastojci za koru koji ide u 2 boje. Vidjet ćemo posle kad budemo krenuli da pravimo. Za krem su potrebna 3 pudinga od slatke pavlake, mogu i od vanile, ali mi više volimo slatku pavlaku. Pola litre mleka. Na uputstvu od kesice pudinga piše da 1 puding ide na 500 ml mleka, međutim to je mnogo retko. Tako da ja stavljam bukvalno 3 puta više. Znači 3 pudinga na pola litre mleka. Dodat ćemo nekih 100 grama šećera i posle toga ćemo dodati pola margarina u to. A u hladni krem ćemo staviti nekih 100 ml ove slatke pavlake. U ovom slučaju mi imamo ovaj šlag krem, Polimarko, skoro sam ga otkrila i najviše mi se sviđa od svih ovih šlag kremova i slatkih pavlaka. Za njega si mi rekla da je slatkast, već sam po sebi. Jeste i nije suv, nije onako otužan pod jezik. I treba će nam gore posle za glazuru 150 do 200 grama čokolade, mi to volimo onako da bude baš čokoladno, bogato. Tako da ćemo da stavimo... Cicanica kuvarica. Da, i tam je čokolada najbolja. Nije gorka, nije ni preslatka i baš se onako, ne znam, za glazure mi je ona... Za početak. Utimo maslac ili u našem slučaju margarin sa svim šećerom i vanilinim šećerom. Treba da bude penaste strukture i da se ovdje šećer razbije koliko već može. Idemo! Kada smo dobro sjedinili margarin, šećer i vanilin šećer, dodajemo jedno po jedno jaje. Znači dodamo jedno jaje, sve dobro sjedinimo, dodamo drugo i tako svih 6 komada. Domaćice iskusne će znati, to je kao za Princes Krofne. Kada smo završili sa dodavanjem svih jaja, sada ćemo staviti svu količinu brašna, znači 320 g brašna sa jednim praškom za pecivo. To je to, gotova masa. 1/3 mase odvajamo u drugu činiju i u nju ćemo da dodamo 2 kašike kakava i otprilike 1 do 2 kašike mleka, to ćemo da procenimo na licu mesta. Šta sad radiš s ovim svim? Ovako, sad stavljam ovu žutu smesu na pleh na koji smo stavili papir za pečenje. Sad ćemo da rasporedimo. Odozgo ide ova tamnija smesa sa kakaom i na to idu višnje. Ovaj deo kad krene da se ređa kolač za pečenje je u stvari razotkrivanje zašto se zovu valovi. Ređamo višnje. Rekli smo oko, ne znam da li smo uopšte rekli, oko 600 grama višanja. Mislim da si rekla. Ako nisam, oko 600 grama višanja. To je to. Ovo ide sad na pečenje u zagrejanu vernu na 180 stepeni oko 20 minuta. Pratite situaciju, proverjavajte čačkalicom da li je pečeno. U šerpicu na vatru ide da se greje 400 ml mleka sa 100 g šećera i jednim vanilinim šećerom. Stavit ćemo neku sedmicu od 9 podelka da se greje. A u preostaloj količini hladnog mleka ćemo da razmutimo sva 3 margarina. Provrelo mleko.
dodajemo razmućeni puding i kuvamo neko 2-3 minuta. Skuvani puding sklanjamo sa strane i dodajemo oko 70 grama margarina. Kad se sve ovo sjedini, stavljamo na hlađenje. Što radiš? Sad sam ovaj gotovi krem spojen sa margarinom preručili na tanjir da bude nešto pliće, a odozgo stavljamo običnu plastičnu kesu da bukvalno prione, da se ne bi u toku hlađenja stvorila korica. Samo jedna napomena, rekli smo da se ceo kolač peče 20 minuta. Mi smo ga boga mi pekli 40 minuta na 180 stepeni, verovatno zavisi od rerne, ali svakako proveravajte čačkalicu. Ovako izgleda gotov kolač i sada ćemo da pređemo na mućenje krema. To je krem što se hladio, jel da? Da, ovo je puding sa margarinom. Razbili smo malo ovako, to su sad grudvice, i u ohlađene ovaj puding dodajemo polako slatku pavlovku. Pripremili smo 250 ml, vidjet ćemo koliko će nam biti potrebno. Puste dobro. Šta priča? Evo ga krem. Kao što vidite, izgubili smo mućenjem sve one grudvice. Slatka pavlaka i slatka pavlaka se naravno slažu. I šta radimo sad s tim? I ovo sad stavljamo na ohlađeni kolač. Ravnomjerno rasporedimo. To je to i? I sad ide odozgo glazura od čokolade. 4 kašike ulja stavili smo u šerpicu i na tome topimo 200 g spremljene crne čokolade. Čekamo da se ulje zagreje, onda ćemo da ubacimo čokoladu i da polako topimo. Sve vreme pazit će da čokolada ne izgori, zato što ona zna vrlo lako da plane. Ovo je otopljena čokolada. I to sad? To sad ide na kolač na koji smo stavili pre toga krem. I to je to? To je to. Sad može ovo malo da... Ovo je lakše kad se radi u plehu, međutim, pošto nama pleh nije baš reprezentativan, i nosimo dalje na ovaj kolač, morali smo da ga prebacimo na tablu i ovako samo malo rastresite da se glazura sama poravna. Sad ide na hlađenje i to je to.